Dobro večer, moje ime je Igor Ćurčić, vi pratite Info veče i družit ćemo se do 22.30. Hvala naravno na poverenju koje traje nedeljama, naročito poslednjih dana. Zbog takvih šerova imamo dodatnu obavezu da učinimo sve da ostanete uz ovaj program. A ono o čemu ću ja večeras govoriti nije novo za sve vas koji ste poslednjih nekoliko sati pratili našu televiziju, ali imaće i novih informacija. Ako ništa, na drugačiji ćemo način govoriti, a malo praviti neke predikcije šta može da se desi u narednom periodu. Naravno, pričamo pre svega o Beogradu, o Skupštini, odnosno neodržanoj sednici Skupštine grada i svemu onome što planiraju da urade oni kojima ne valja Rusija, ne valja im što ne uvodimo sankcije Rusiji, ne valja im kada okitimo grad zastavama, jer stvarno to je neverovatno da jedna država sme da slavi dan državnosti, pa zamislite još kiti svoje zastave u svojoj državi, to je neprihvatljivo. Ne valja im naravno ni kada slavimo dan Republike Srpske, ne valja im ni kada podržavamo Srbe u Crnoj Gori, ni Srbe u Republici Srpskoj, ne valja ni kada stalno govorimo Kosovo i Metohija, jer valjda treba da se pruži ruka i da se kaže da je to gotovo. Ne valja im ni kada se gradi, ne valja ni kada se daje novac, kažu to su neke helikopter pare i tako dalje. Oni nisu davali nikakve. U svakom slučaju ne valja im ništa. A ono što im valja, čini mi se da im valja ta neka priča da zauzmu pozicije u gradu Beogradu, jer kažu od Beograda sve kreće i posle Beograda pašće Srbija. To je neka njihova vizija, a u praksi čini mi se da to ne ide baš tako. O svemu tome razgovarat ću večera sa dve dame i jednim džentlmenom. Ivana Vučićević, direktorka televizije Studio B. Evo da se našalim, i moja bivša direktorka do skoro. Nikad ne znali buduće, tako da. Dobro večer. Dobrodošli pre svega. Druga dama, Vjerica Radeta, potpredsednik Srpske radikalne stranke. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Zoran Spasić, predsednik Centra za bezbednostnu i međunarodnu politiku. Gospodine Spasiću, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, veliko mi je zadovoljstvo. Evo, rekoh, ta neka, da kažem, politička ekipa, grupacija koju ja bez ustezanja zaista doživljam kao autošoviniste iz niza razloga koji pokazuju da je ta politika antisrpska, ja je tako bar doživljavam, a može se to i potkrepiti dokazima. Ovo što smo danas videli, ovu neku predstavu, transparente i tako dalje, kako, evo, Ivana, za vas pitanje, kako vi ovo doživljavate kao nekakav posljednji pokušaj, pokušaj očajnika, ili kao neku ekipu koja razmišlja da ima vetar u leđa, oslanjaju se na rezoluciju, na podršku spolja, pa su, da kažemo, sokoljeni svim tim? Pa, ajde da to posmatram iz ugla pre svega novinara Studija B, a pre svega novinara gradske jedne kuće koja više od 20 godina prati Skupštinu grada, i da kažem da ovakvu bruku i sramotu i uopšte ovaj deo od samih izbora, pa evo sada do danas pokušaja konstituisanja Skupštine, nismo imali priliku, i ja zaista u svom novinarskom delu nisam imala priliku da vidim, jer pod tim pritiskom koliko je trajalo ovo sve unazad od završetka samih izbora, od toga da oni proglašavaju određenu krađu, da ne znam, zamenu identiteta, da svega ostalog što mogli da vidimo, do toga da unazad, evo par dana unazad, pre samog zakazivanja, odnosno posle samog zakazivanja prve sednice nakon izbora Skupštine grada, mi imamo jedan tako veliki pritisak sa strane njihovih medija gde oni govore prete ljudima, prete narodu, prete Srpskoj naprednoj stranci koja je osvojila zaista legitimnu, moram priznati, većinu i tekako na ovim izborima koji su bili pod pritiskom opozicije koja je izlazila u proteste, koja je stalno htela da opovrgne upravo ceo onaj pravac u kome i Srpska napredna stranka i predsednik Aleksandar Vučić ide ovih poslednjih 10 i više godina sada, već 12 ili 13. Ali hoću da kažem da zaista pod tim pritiskom smo bili svi mi kao građani Beograda, građani Srbije. Oni su pretili da neće doći na konstituisanje, da ćemo mi videti, da oni spremaju razne scenarije. Pa evo, imali smo priliku da u jednoj od njihovih večernjih emisija u nedelju uveče slušamo, gde oni nam zapravo prete i kažu, pa evo, mi ćemo, vidjet ćete šta ćemo uraditi, vidjet ćete kako će to izgledati, nećemo davati šta ćemo tačno. Ja zaista negde iz ugla građanina, ali iz ugla novinara, nisam znala šta danas da očekujem. I mislim da
je bio odličan potez Srpske napredne stranke, Aleksandra Šapića, koji se nalazi na čelu i kandidat je da bude gradonačelnik Beograda, da nastavi svoj mandat koji je počeo prošle godine. Najbenignija priča. Tako je. Je bilo zaista jedno dostojanstveno i odlučno. Oni su stali ispred Skupštine Starog dvora. Mi smo, kao i vi, ne znam, prenosili upravo obraćanje Aleksandra Šapića. Nakon toga oni su odlučili da, dok se ne sredi situacija, ne znam da li imaju kompletnu većinu, da ne ulaze u salu i da zaista ne bude kvorum, ne od strane opozicije, kako su oni najavljivali, kako su oni rekli da će sve to bojkotovati, već da upravo, kako bih rekla, vlast pokaže da se odgovorno ponaša prema svakoj situaciji i ne želi tenzije. Jasno. Gospođo Radeta, evo, ajde kažem, do skoro. Smo Miloša Jovanovića nekako uvek posmatrali kao časnog patriotu. Važio je za jednog od onih koji su bili glas razuma. Poslednjih meseci to se radikalizovalo u nekom drugom smeru. Kako vama sad izgleda ova priča kada vidimo, ne znam, Miki Aleksića, Mariniku, Ćutu i Lazovića, i da ih ne nabrajam redom, i Miloša Jovanovića, koji je univerzitetski profesor, deklarisani, da kažem, desni centar od uvek i negde se uvek zalagao, što ja volim da kažem, krst, pogača, čast, obraz, tradicija i sad ovaj neki miks koji ne ide. Ne ide, ali nije iznenađenje. Ja sam i kod vas u emisiji, i ne samo ja. Mi iz Srpske radikalne stranke smo poodavno počeli da upozoravamo da je zapravo Miloš Jovanović deo ove ekipe Dragana Đilasa. I on je pokušavao to jedno vreme da skriva, da je on kao neki patriota i tako dalje, ali je bilo očigledno sva njegova obećanja. Znate, prvi put kad je on rekao da ni po koju cenu neće u vlast sa Srpskom naprednom strankom i Aleksandrom Vučićem posle izbora. Da bi trebalo da mu je bliža. Dakle, ako neće s njima, a jasno je da sam ne može, znači on je jasno rekao da hoće sa Đilasom i sa njegovom tom ekipom. Nažalost, nisu to svi izgleda na pravi način razumeli. Pa čak i kada smo mi govorili u nekim emisijama, neki sagovornici koji su također, ajde da kažem, patriotski opredeljeni, su nam nekako zamerali i nisu verovali kao gde je Miloš Jovanović. Pa šta Miloš Jovanović? Miloš Jovanović je šta neka nova demokratska stranka Srbije, i on pokušava da sa tim svojim nova pokrije i prikrije sve ono što je bilo u istoriji te stranke, od oslobađanja Kurtija pa dalje. Dakle, ne smemo zaboraviti da je sve loše što se dešavalo u Srbiji zapravo poteklo od demokratske stranke Srbije. Sve. Od toga, od dovođenja DOS-a na vlast, koristeći Vojislava Koštunicu kao tada neukaljanog političara, do odvajanja Crne Gore, do proglašenja samostalnosti lažne države Kosovo, oslobađanja Šiptara. Dakle, sve loše što nam se dešavalo, to je posledica te politike i te vlasti. Ali, ovo što se desilo danas i ovo što se priprema ovih dana, to zaista vredi komentara i treba prokomentarisati. Najpre izgleda da je taj mašinski mozak Dragana Đilasa negde zarđao. Jer oni su sve do danas tvrdili da su oni pobedili u Beogradu. Ako su pobedili, zašto danas nemamo predsednika Skupštine i sekretara bar, da ne kažem dalje gradonačelnika i ostale funkcije? Onaj ko kaže da je pobedio, onda on to treba da obezbedi. S druge strane, imamo zaista pobedu koalicije Srpske napredne stranke. U toj koaliciji je i Srpska radikalna stranka. Dakle, ta naša koalicija jeste pobedila i osvojila najviše glasova, najveći broj mandata, ali nedovoljno da sami formiramo vlast. I to je od prvog dana, od kad su završeni izbori, to je poznato. E šta sad imamo? Imamo tu grupaciju oko gospodina Nestorovića i oni sad pokušavaju da
vidjet ćemo da li će se postići nekakav dogovor s njima, jer oni sad pokušavaju da objasne kako su oni principijelni zato što neće da idu ni sa jednom, kako kažu, ni sa drugom stranom. I potpuno je razumljivo što oni neće, recimo, da budu deo vlasti Srpske napredne stranke na republičkom nivou, iz prostog razloga što su oni protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. Mi smo također iz tog razloga i mi ne bismo mogli biti deo koalicije na republičkom nivou. Ali sad pitam ja njih, šta je smetnja, Evropska unija nije smetnja na nivou Beograda. Da li im smeta na nivou Beograda što su možda propuštaju priliku da navale na posao, da se hitno krene u izradu projektne dokumentacije, da se ceo Beograd premreži kanalizacijom? Da li im smeta što propuštaju priliku da već sutra izdaju nalog službama da krenu da rade regulacione planove, da bi se završila konačno legalizacija 2 miliona nelegalnih objekata, odnosno objekata bez građevinske dozvole u gradu Beogradu, da bi se u budućnosti mogle izdavati građevinske dozvole kao što je to svuda u normalnom svetu. Da bi pre prolećnih kiša mogli prionuti na posao da reše problem kišne kanalizacije skoro celog Beograda, pogotovo onih delova koji kod prve kiše su ljudi u poplavama i moraju u čizmama da izlaze iz kuće. Dakle, postoji puno problema komunalne prirode koji u Beogradu treba hitno rešavati. I onaj ko to ne razume, on zaista ima ozbiljan problem. Pogotovo je pitanje šta će se desiti ako se održe novi izbori. Dakle, to i moram da napomenem, Jerice, to je danas i Šapić lepo rekao, čini mi se, baš na konferenciji. On je rekao sljedeću stvar. Ovo je njihova prilika da uđu u vlast, da nešto urade, da učine, da zaista mogu da učestvuju i da se odgovorno ponašaju prema rezultatima izbora. A s druge strane, pitanje je na nekim, ako bude novi krug izbora za Beograd, da li će imati više... Novi izbori. Tako, novi krug. Da li će biti takve šanse da oni na taj način i da li će osvojiti isti broj ili možda mnogo manje, pa neće ni učestvovati ni biti. Ali čak da osvoje, dakle, prvo, zaista mislim da je važno da se svuda naglašava da neće biti ponavljanja beogradskih izbora. Jer ponavljanje beogradskih izbora, to je termin koji traže ovi Đilasovci, zbog čega su išli po belom svetu, molili, jeste. Da, može se, ako se ne obezbedi skupštinska većina, onda se raspisuju novi izbori. Šta će biti posle tih novih izbora? I šta uopšte ta grupacija može da očekuje? Evo, neka dobiju više glasova nego što ih imaju, mandata nego sad. Opet moraju na neku stranu, na koju će, jer sami ne mogu sigurno. Ali ako se dese novi izbori, verujte, posle svega ovoga što se dešavalo od 17. decembra i na republičkom nivou i na ovom beogradskom nivou, ozbiljne su šanse da će koalicija oko Srpske napredne stranke biti ubedljiva. Vlast moći sama da osvoji. Jer, naročito, evo, gospodine Spasiću, i da se vratimo malo i na tu činjenicu donošenja te rezolucije Evropskog parlamenta, kada odete, ja ću namerno tako da kažem, da kmečite po belosvetskim pragovima, da tražite zemlju koja je stvarno toliko napaćena i koja čak i da najviše na svetu mrzite Vučića, morali biste da odvojite to kao političku ostrašćenost od onoga, od vašeg delovanja koje možda našteti vašoj zemlji. Ne SNS-u, nego zemlji. Tako da, verujete li da ti potezi, dakle, to što su izdejstvovali na neki način tu rezoluciju Evropskog parlamenta, ovo što čine danas, činjenica da su ponovo pisali, nakon rezolucije, ponovo pisali evroparlamentarcima koje po dobru ne pamtimo, da hitno sprovedu istragu, da se organizuje ta međunarodna komisija ili kako je već nazivaju. Verujete li da sve to, ako dođe do novih izbora, verujete li da sve to može ozbiljno da kažem, smanji rejting te koalicije oko Đilasa, mislim, na Srbiju protiv nasilja,
ili mislite da oni imaju pravo da se nadaju kako oni veruju da bi na tim nekim novim izborima u stvari dobili većinu, što je? Ajde prvo vrlo jasno, koncizno da pokušamo da damo odgovor na ovo vrlo jasno pitanje. Prvo, opoziciju ne zanima Srbija. U vašem uvodnom izlaganju i na početku ove emisije pomenuli ste Dan državnosti. Ono što su oni radili na obeležavanju veličanstvenog dana državnosti je bio klasičan pokazatelj da oni mrze sve što je srpsko. Tu ne trebate imati nikakvu sumnju. Uvek je bilo u istoriji izdajnika, plaćenika, petolokolonaša i drugih. Ali nikada niste imali situaciju da se oni jednostavno takmiče ko će više i brutalnije da napadne svoju zemlju, da napadne svoj narod, da napadne svoju kuću. Pa nikada nisam čuo, a složit ćete se i vi sa mnom i moji sagovornici, da bilo gde u svetu se opozicija moli strance da sopstvenoj zemlji se protiv nje donese rezolucija. Gde ste to čuli? U Srbiji 2000. godine, nažalost, kad je tadašnja vlast i Zoran Đinđić pozivao da se Srbija bombarduje, da je to jedini način da se nastavi sa bombardovanjem, da je to jedini način da se Slobodan Milošević skloni sa vlasti. Izvinjavam se. Da, druga je tema i baza. NATO baza u Hamburgu i to je priča za sebe. Izvolite nastavite. Suština je jedna. Suština je da ono što smo videli danas, videli smo opet nasilničko ponašanje. Ispred iste te skupštine, gde smo pre samo nekoliko nedelja videli nasilnike, provelnike i siledžije, opet smo videli slične manire. Znači, njihova politika je politika nasilja, njihova politika je politika mržnje. Šta smo videli mi u Skupštini? Videli smo da napadaju najuglednijeg profesora u svetu matematike. I koga napada? Napadaju ga oni koji su sinonim za lopovluk i krađu. Napadaju ga najgori đaci. Najgori đaci napadaju najboljeg profesora. Zašto to rade? Zašto? Pa šta mi sve... Toma Fila danas nije mogu da progovori. Pa to, o tome vam pričam. Pa šta se mi borimo kao društvo? Pa mi se kao društvo borimo da našu decu zaštitimo od nasilnika i siledžija. A ne da mi vidimo brutalne, jezive uvrede u Skupštini Srbije. Jezive uvrede. Mi smo videli da su oni nasilni. Su izuzetno nasilni i agresivni ljudi. Znači, to nije stvar politike, to je stvar, pa mogu tako da kažem, elementarne opasnosti. Pa znam, ali građani su im to već pokazali. Građani su im to već pokazali. Čak ni jednog građana danas ja nisam videla da je došao kao podrška. Zato što građani jasno odbacuju radikalnu, nasilničku opciju. Jeste. Večeras je njihov kandidat za gradonačelnika Obradović, moram to samo da napomenem, rekao da kada ga je pitala jedna novinarka šta planirate vi do 1. marta, kaže pa ne znam, tek ćemo se dogovoriti. Pa dobro, kakvi su vam planovi? Kako je moguće da, ako ste toliko ozbiljni za vlast u Beogradu, Srbiji, nemate 2-3 koraka u napred. Kako je moguće da ne znate u napred što treba da uradi? On je rekao da nema, da ne zna i da će se oni možda tek dogovarati i da će videti. Dobro, pitala ga je da li će biti neki novi protesti, pošto su njihova pretnja uglavnom da blokiraju nas, da naše, da zaista poštene građane koji... Da skaču automobile. Jeste, da skaču, da maltretiraju, da vi ne možete da prođete gradom. On je rekao, pa ne znam ništa. Sad vidite, mislim, pogledajte... Pazite, kada je... Šta vam više, šta građaninu... Vi kada ste imali kampanju, cijela kampanja se svodila na to da se napadne predsjednik Vučić i njegova porodica. E sada, danas je ministar Vučević vrlo jasno rekao da je vrlo važno da se gradska vlast formira upravo iz onih razloga o čemu smo pričali, da se krenu realizaciju gradskih i nacionalnih projekata i posebno projekata o kome je predsjednik Vučić govorio, to je projekat Skok u budućnost. Vrlo je važno da Srbija ide napred. Jer znate šta, ovo više nije samo oni... Pored toga što napadaju brutalno svoju državu, pazite, oni se zalažu da stane izgradnja fabrika, da stane izgradnja autoputeva. Šta to znači? Da nema plata, da nema penzija. Znači, oni su destruktivni. Ja sam i prošle godine definisao, oni kada su rekli mi se bavimo ekologijom, ja sam rekao, nisu oni ekolozi, oni su, to je radikalni ekologizam. Znači, nemate veze sa ekologijom. Oni su grupa plaćenika koji nemaju nikakvu ideologiju, nikakvu ideju. Imaju, izvinjavam se što, imaju potpuno različite aršine. Malo pre kad ste pomenuli Obradovića, tog kandidata za gradonačelnika, on je u prethodnoj vladi, oni kažu Vučićevoj, ne nego vlade Ane Brnabić, bio savjetnik ministra Popovića, Nenada Popovića. Tako i na raznim projektima. Bio je član DSS-a.
I šta on kaže kad je bila sednica, konstitutivna sednica Skupštine? On se obraća profesoru koji je vodio sednicu kao najstariji, kao jedan od najboljih matematičara i on ovako kaže, a on sam je profesor. I on kaže, vi više niste najbolji matematičar, vi ste političar. Pa čekaj onda, čoveče, ni ti više nisi profesor, ti si političar. Valjda važi za sve isto. Ili ovaj, evo vidim ga sad na slici, pa se setih ovaj Dobrica Veselinović. Da. On sinoć kaže, ako naprednjaci na njihovoj televiziji, kaže, ako naprednjaci obezbede sa doktorom Nestorovićem većinu, to će biti nelegitimno, to će biti nelegalno. Jer oni utiču, kupuju, ne znam šta rade. U drugoj rečenici kaže, mi smo juče poslali pismo profesoru Nestoroviću, doktoru Nestoroviću, tražimo da se izjasni da li će s nama. Dakle, šta to znači? Znači, ako će sa vama, onda je to sve legalno i legitimno. To je onda u redu, da. Ali čekajte, oni su jasno rekli šta očekivati od njih kad oni jasno kažu da se Srbi proglase za genocidan narod, da se skloni spomenik Stefanu Nemanji, da se odreknu Kosova. Pa dobro, to zvano, pa evo gledam sliku ove lepotice Marinike Tepić, koja je lično potpisala, svako to može da vidi, jedan od potpisnika zahteva u predloga Narodnoj skupštini Republike Srbije da se proglasi genocid u Srebrenici, kojeg naravno nije bilo. I ona sad kaže da to nije tačno. Moramo da podvučemo, ima tu dosta izjava i često u tim medijima, na tim televizijama, znamo, naravno, pre svega mislimo na dve televizije šifrovanih naziva, činjenica je kada govore da se stalno potencira, apsolutno, Srbija, Kosovo, nikada neće reći čak ni Beograd, Priština, to je jedan narativ koji treba da nas ubedi. Srbija, Kosovo, predstavnik Kosova, tako oni govore. Suština, šta kažu? Oni kažu, čuli smo njihovih lidera, takozvanih lidera opozicije, šta oni kažu? Oni kažu, Kurti je partner, a Srbi su kriminalci na Kosovu. Da, imali smo nedavno i ovaj samit u Skoplju gde reče gospodin Đilas nije se video sa Kurtijem ne zato što nije hteo, nego se Kurti nije pojavio. Ivana, evo pitanje malo za medije, s obzirom se stalno priča o tome da je u medijima sve satanizovano, blokirano, pod kontrolom Aleksandra Vučića, direktno je od 24 sata sve gleda, uređuje, kontroliš i tako dalje. Ja sam mnogo puta i dok sam na Studiju B radio, pozivao sam, mislim da ljudi koji prate tu emisiju, apsolutna jedna sloboda. Ja nešto i nisam baš čovek gde može mnogo da se upravlja. Odbijali su ta gostovanja, nisu hteli u duele. Imamo zaista situacije da sam se ja mnogo puta javno samo pozivao na te televizije, jer su me x puta prozivali zbog nekih stavova. Nikada nisu hteli. Evo, ja sam zvao čak i organizatore i nudio se kao gost. Nikada nisu hteli da me pozovu i na kraju su rekli prosto nemoj više, praviš cirkus, znaš da ne možeš. Pa evo, to su te iste televizije koje u svakoj kampanji, koje u svakoj dobroj stvari koje se uradi u ovoj državi, a mnogo je toga urađeno. Ja kada gledam samo Beograd, ja vidim da taj Beograd danas i Beograd pre 12-13 godina izgleda potpuno drugačije. Imajući priliku da tokom ovih lepih dana, sada prazničnih dana, prošetam sa svojom porodicom baš kod Beograda na vodi, vi ne možete da shvatite koliko je to gužva, koliko ljudi uživaju da budu na svojoj reci. Mi za vreme Đilasa imali smo prilike da tu samo prolazimo kroz neke olupine. Moram da priznam da se zaista opojan smrad širio upravo sa tih strana, da ljudi nisu mogli da uživaju, da nisu ni mogli da vide svoju reku. E pa, to je ono što njima sigurno smeta. Smeta im to kako izgleda Beograd, kako se gradi. Sećam se pre jedno 10-12 godina, Siniša Mali je bio gradonačelnik na samom početku. Govori o tome kako želi da to bude grad kranova i to jeste postao grad kranova i to jeste ono što menja suštinu svih nas, naših porodica, da ja imam danas i gde će moje deca odrastati sutra, ali gde imam danas da oni uživaju u svom gradu i da nemaju potrebe da izlaze iz ove zemlje i da uopšte odlaze. Imamo sreću što smo ovde iz Beograda, imamo sreću i kažem to je velika privilegija biti rođen u Beogradu, ali hoću da kažem da od njih, tokom cijele ove kampanje koje smo imali priliku da vidimo,
Ništa nismo videli, ni konstruktivno, niti nešto što bi se usmerilo u planove i projekte, pomenuo si Kosovo, pitanje Kosova tokom kampanje za njih je bilo, pa ajde da vidimo da nešto prvo dobijemo, pa ćemo onda pričati o Kosovu, to sad nije tema, za njih nikada ništa nije tema, nikakav problem nije tema, nije bila problem, ni jedna tema, odnosno ništa nije bilo problematično za vreme Đilasa, mi samo nismo videli da su pare građana Srbije, građana Beograda, uopšte ulagane u bilo šta. Ja moram da priznam jedan komentar koji sam pričala sa nekim prijateljima baš tu kad smo se našli kod Beograda na vodi, šetali sa svojim decom, oni su rekli pa da, Đilas iza sebe može da kaže da je ostavio samo, ajde da kažemo, most na Adi. A šta može sve da kaže predsjednik Srbije, šta može da kaže Srpska napredna stranka, koliko projekata, koliko puteva, koliko izgrađenih stvari, ne samo u Beogradu. Beograd jeste negde nama metropola, centar uopšte ovog regiona, ali moram da kažem da sve ono što smo mi napravili i što nas je povezalo sa svim zemljama sa kojima se graničimo, da brže dolazimo, da imamo prilike da do naših i planina, ako hoćete, ili bilo gde u negde, možda zabitim delovima naše Srbije, imamo priliku da u modernim putevima, modernom tehnologijom, otvaranjem fabrika, svega doprinesemo i vidimo da se ovo sve menja. I te kako se menja, i ja zato verujem u Beograd budućnosti pre svega, verujem u tu viziju, verujem da će moja deca pre svega i moj sin i moja ćerka odrastati u jednoj zdravoj budućnosti, u jednoj zdravoj državi koja će ceniti i kao što sada prepoznaje prave vrednosti. I moram samo da dodam, sve mislim da nećemo imati vremena da sve to kažem, ali moram da kažem da nikada niko nije brinuo o građanima Srbije kao što to brine naša država, kao što brine predsjednik Srbije, kao što su projekti i planovi koji su vezani isključivo za nas. Svako od nas je osetio to po svom džepu, to sam sigurna. Velike pomoći koje su za 16-godišnjake, za one koji imaju 16 godina, velike pomoći za roditelje da im se omoguće besplatni udžbenici, velika pomoć za osnovne i za srednje škole, to je i tekako bio udar svake godine za budžet, velika pomoć da su besplatni vrtići, mnogo pomoći, mnogo, kako bih rekla, helikopter pomoći za i građane i za penzionere i mislim da stvarno dostojanstveni su danas penzioneri i tekako imaju i ponosni su na svoju državu što u ovom trenutku na pravi način se brinu. Da, ta priča o helikopter novcima, kažem, pa dajte ljudi što niste vi davali kombi novce, helikopter novce, avion novce. Najskuplji su bili vrtići, moje deca su išle u vrtić tada za vreme Đilasa, to su bili najskuplji vrtići. Sve je bilo nedostupno, sve je bilo dosta skupo, niko nije brinuo na ovakav način. Jasno, kada kažu ljudi... Vi niste imali pomoć ni za prvo, ni za drugo, ni za treće dete na ovakav način, to su bile neke zaista simbolične... A najavlju se nove mere. Simbolične, jeste. Naravno, to je... I to je, mnogo toga mi možemo da pričamo upravo, ali nikada ovo što mi pričamo, pričamo onome što je urađeno, ali nikada to nismo čuli iz njihove reči, nismo čuli ni opozicije, zaista, ni u jednom trenutku, nikada su oni bili vlast, da su na pravi način... Imamo jedan veliki problem, da svaki put nova vlast kreće iznova. Dakle, kada god se nešto promeni, ne možete da priznajete kada je nešto dobro. Nemamo tu političku kulturu, pa kažete, pa dobro, ako vidimo da je nešto lepše, ako vidimo da je nešto bolje. Bila je ona, mogu da kažem, politička sprdnja Kesića, narkomani, pacovi, zmije i pravili su stotine emisije, o tome to je postalo već onako smešno, valjda samo njima, ali suštinski ako vidite da je lepše, pa recite, nema veze koju radio, ako je nešto bolje, podrži to, nemamo taj nivo političke kulture da pohvalimo bez obzira da li smo sa ovaj ili onaj strane. Gospođo Radeta, ajmo da prokomentarišemo malo i tu, da kažem, ideološku formu. Ovo o čemu govorimo su operativne stvari koje se tiču funkcionisanja grada, koje se tiču džepa svih nas, ali ideološki ne želeći da na bilo koji način i ovu divnu gospođu Mariniku Udatu Tepić prozovem za bilo šta. Ali sa kojim pravom ta gospođa može da govori o Kosovu i Metohiji na taj način, o Republici Srpskoj na taj način? Jednom se, čini mi se, i gospodin Bokan upecao, pa je nešto malo neumesno prokomentarisao, ali zaista sa kojim pravom? Tamo su kosti mojih dedova, tamo su kosti mojih pradedova, mene to boli. I sada ona dođe i govori o tome, o pomirenju. To pomirenje zapravo iz njihovog ugla znači da priznamo nezavisnost, da skinemo taj kamen koji nam je teret, jer mnogo puta su govorili na taj način da mi to kočimo, da Vučić koči i tako dalje i tako dalje. I još jednu stvar, osim te da prokomentarišemo, ova koalicija ima 10 partija. Tu ne govori niko ni sa kim, očima niko ne može da se gleda, da međusobno, jer ovo je mali grad i sve se sazna, mislim, svi mi novinari znamo da pola njih ne govori među sobom. Kako bi izgledala, sad ospitam kao neko koji je 30 i kusur godina u politici, dakle, ideološki, to je neka lažno-liberalna priča,
a onda koalicija stranaka i ljudi koji među sobom ne sarađuju. U toku kampanje oni naprave po dve, tri nove stranke u okviru te koalicije. Kad uzmete vladu, ja nisam bio nikad ni ministar, ni neki funkcioner u vladi, ali vi jeste, kako izgleda kada toliki sistem date ljudima koji do podne govore, od podne su drugari, uveče se svađaju i tako dalje, a rukovode sa, ne znam, mnogo milijardi evra? Svaka koalicija, sad govorim na državnom nivou, počinjem od kraja vašeg pitanja, pa ću se vratiti, naravno. Svaka koalicija mora da počiva na nekim osnovnim postulatima oko kojih se dogovore pre nego što se ta koalicija napravi i onda na osnovu toga funkcioniše neka buduća vlada. I uvek, naravno, u koaliciji neko mora negde nešto da popusti, ali suštinski, ideološki, ne može biti razlike. Ovo što sad u stvari ni ovi, kako se to oni sad zovu za protiv nasilja Srbija, Beograd i kako već sve. Dakle, oni se itekako se podudaraju ideološki. Zapravo, tu nema ideologije. Oni su svi jednaki u izdaji. Oni ne kriju. Dakle, pitanje malo pre za Mariniku Tepić. To može da se postavi za svakog od njih to pitanje. Ali mislim da je ovakvom njihovom ponašanju dosta doprinelo suviše blag odnos vlasti prema takvom ponašanju. Nije se smelo dozvoliti prvi put kad je Ćuta i ekipa i onaj Srđan Milivojević koji je sve bio u toj ekipi, kad su zatvorili Gazelu, to se nije smelo dozvoliti. Dakle, nisu prijavili skup, taj skup nije smeo da se održi. Mi smo, kad smo bili u parlamentu, zvanično predlagali da se menja zakon, krivični zakonik i da svako ko javno kaže da se u Srebrenici desio genocid mora krivično da odgovara. Ni to nije prihvaćeno. A to je toliko od tolikog nacionalnog značaja da je to neverovatno. Dakle, prosto mora vlast da se suoči, naprednjačka vlast, da se suoči s tim da ne može njima samo da povlađuje. To ne znači da nema demokratije. Suprotno od toga, ovo što oni rade, ovo nema veze sa demokratijom. Nema tu demokratije da vi imate dve televizije u Srbiji koje nisu naše, koje ne plaćaju ovde porez i da sa te dve televizije svaki dan imate gomilu nekih profesora, kvazi profesora, ja ne znam ko zna za to, odakle ih izvlače uopšte. Ne vladine organizacije. Ne vladine organizacije. Utrkuju se ko će više negativnog da kaže za Srbiju. I onda oni, kod njih nema takozvano Kosovo. Kod njih je vlada Kosova, skupština Kosova, genocid u Srebrenici. Evo, rekoše, 16 godina od proglašenja nezavisnosti Kosova. Da, dakle, samo što nisu podigli zastave da mašu. Dakle, to je prosto neverovatno, ali ti ljudi toliko mrze, i to se vidi, toliko mrze Srbiju, toliko mrze srpski narod, toliko mrze našu istoriju, našu tradiciju. I verujte, pre svega, ovo sad ne govorim vama, nego ljudima koji nas, narodu koji nas gleda. Ne dao Bog njima neke vlasti, pa oni bi radili ono što je Jovo Bakić obećao. Oni bi nas sve hvatali po ulici, bacali u Dunav, jel rekao šta je sve, dolazili bili na kućna vrata. Pa oni sad u medijima nama poručuju građanima koji drugačije misle, pa šta će tek biti kad mi dođemo, vidjet ćete vi, tako je. Koji si ti demokrata ako ti pretiš meni zato što ja mislim drugačije? Mi možemo da sednemo, da se svađamo, da se ubeđujemo, pa i uvredljivim izrazima, sve je to dopustivo u demokratiji, naravno. Ali da se vi ponašate tako da je samo dobro ono što vi kažete, to je prosto neverovatno. Prosto neverovatno. Znači, izbori na republičkom nivou ipak su regularni. Imamo dovoljno, ipak su regularni. I sad vi imate na biračkom mestu, ovdje imate dva biračka izvoda iz biračkog spiska. Ovdje je za republičke izbore, ovdje je za beogradske.
ove za republičke, aha, ovo je u redu, a ovde su falsifikovani birači. Kako je to moguće? Kako je moguće, dakle, samo ono što njima odgovara je u redu, a što njima ne odgovara, to nije u redu. Pa videli ste izbore noći, oni nisu znali gde se nalaze, nisu mogli da se sastave kad su videli rezultat. Tako je, da su znali i da su imali prave instrukcije onih koji su im inače gazde, oni bi već 17. decembra izašli na ulicu pa pokušali nešto da uradi. A ne, oni posle idu, bauljaju, idu Republičkoj izbornoj komisiji da se žale na gradsku izbornu komisiju, a to nema veze jedno s drugim. Pogrešnim sudovima se obraćaju. Danas kaže onaj profesor pravnog fakulteta, evo ne mogu da mu se setim prezimena, on kaže da je danas konstituisana skupština bila bi nelegitimna jer mi imamo opravdanu sumnju da su izbori pokradeni. Zamislite profesora pravnog fakulteta. On ima opravdanu sumnju i to je dovoljno da se izbori proglasi. Odličan ste primjer dali. Znači, ovaj spisak je okej, ajde, tu su republički, nema problema, a ovo je gradski, pa tu nismo zadovoljni, tu kažemo nije legitimno. A ta ista, izvinjavam se samo ovo još, Marinika Tepić, kad je onih pola sata štrajkovala glađu, dok joj nisu doneli ćevape, i ona kaže... Da, tačno je da nismo imali ni jedan prigovor. Tačno je da su svi zapisnici potpisani, ali prosto se oseti da su izbori pokradeni. Pa kako se to oseti da su izbori pokradeni? Kako? A na sve to pominjete Evropski parlament i na sve to imate situaciju da ono što oni urade u Evropskom parlamentu, prvi prenesu prištinski mediji, a onda Kurti to kaže... u Savetu bezbednosti. Znači, potpuno jasna situacija. Nemate greške. Naravno. A onda nastavak, umjesto da položete zakletvu pred himnom, grbom, u Skupštini, da poštujete narod ove zemlje, ove građane, vi ispred svojih medija u holu. Znači, vi nemate... A znate li što su oni uopšte potpisali tu zakletvu? Ne zato što to njima nešto znači, nego ako ne potpiše zakletvu, ne može dobiti... poslaničku legitimaciju, to je važnije od plate. Plate oni imaju dovoljno od onoga koji im nagovara da se ovako ponašaju. A sa tom poslaničkom legitimacijom, i nebitno je gde je potpisana, mogli su odneti kući onu zakletvu pa je potpisati i doneti ponovo. Sa tom legitimacijom oni će u svaku ustanovu da uđu pa da kažu vidi ja narodni poslanik, ne date mi u studio B, vidi ne date mi u RTS, vidi ne date mi na ovaj fakultet, na onaj i tako dalje. Oni su zbog toga to uradili, a ne zato što njima nešto znači. Jasno, dobra je ulaznica za razno razne performanse. I naravno, i sad i po belom svetu to kad idu, oni idu sa tom poslaničkom legitimacijom, sa pečatom Narodne skupštine Republike Srbije. Pa to oni gledaju da se dokopaju vlasti, da se dokopaju novca, da uzimaju iz budžeta, da nestane taj novac. To je ono što smo imali priliku da vidimo tokom vladavine Đilasa. Mi nismo videli da je on ulagao u nešto, nismo videli da je razvijao bilo šta, ulagao u decu, u omladinu, u ljude, u penzionere. Nikakve vrste socijalne pomoći na nivou grada niste imali. Sve je propadalo. Javne preduzeće, pa moram da napomenem da je u katastrofalnom stanju, pa to su sva javna preduzeća, možda Igor i najbolje zna, od parking servisa, gradskog stambenog. Zaista, sva preduzeća su bila u debelom minusu. Da, to je bilo rasulo. Da, kako da ne, kako da ne. Država finansirala. Tek dolaskom na vlast Srpske napredne stranke ta preduzeća postaju i samostalno u finansiranjima. Više ne treba subvencija grada Beograda. Do tada su oni bili u debelom minusu i nikada nije moglo ništa da se pokrije, samo su tonula. Tako da, zaista, kada samo malo to zagrebemo, setimo se... kako je to izgledalo u doba Dragana Đilasa, njegove vlasti, pa onda mislim da nas ne čude da, kao što ste rekli, Vjerice, negde na samom početku, da rezultati i da budu novi izbori u Beogradu bit će ubedljivo na strani napredne stranke. Naravno, a to ova grupacija od koje sad kao zavisi da li će biti vlast ili neće, oni bi morali, trebalo bi da budu svesni toga. Oni su očigledno ljudi, ne očigledno, nego jasno ljudi bez političkog iskustva. I mi sad pričamo ovde šta je sve dobro urađeno, šta se radilo u Beogradu, u Srbiji,
Činjenica je da je ovo što Ivana rekla sve tačno, kao što je činjenica da se sada živi bolje nego što se živelo, ali je takođe činjenica da ima još puno posla i u Beogradu i u Srbiji i da još ima puno naroda koji teško živi i ljudi sa penzionera sa malim penzijama i neasfaltiranih ulica. O vodovodu i kanalizaciji smo još na početku emisije rekli. Dakle, ako neko hoće iskreno da se uhvati u koštac i da ovo što je do sad urađeno, da još intenzivira, da se još više radi. Uostalom, ako je njih, koliko njih ima, 6, 7, 8, koliko ima, ne znam tačno, tih poslanika od Nestorovića. Mislim, 6 da je u pitanju, tako je. Dakle, oni mogu da kažu, oni su recimo mogli da uđu danas i da se konstituiše skupština, da se za par dana izabere gradonačelnik i ostale funkcije, ali i onda su mogli, mnogo bi više profitirali, recimo da kažu, e sad prvi zadatak je da se radi urbanistički uslovi za kanalizaciju za ceo Beograd. I ovi sad nešto odugovlače, ova većina, hoćemo, nećemo, e onda oni neka naprave konferenciju, neka izađu i neka kažu mi smo hteli da pomognemo, dragi Beograđani, ovi naprednjaci neće, e sad će morati na nove izbore. Ajmo da podsjetimo, dakle, SNS 49 mandata, Srbija protiv nasilja 43, koalicija NADA koju predvodi Miloš Jovanović 7, Mi glas iz naroda 6, SPS 5. Za sad još uvek neka pat pozicija. Ajmo da malo prokomentarišemo upravo tu ekipu glas iz naroda. Ja volim da Nestorovića oslovljam sa Nestor, jer negde ima stavova koji su mi i dragi i bliski. I tu ima zaista nekih časnih ljudi. Recimo, general Mitar Kovač, provereno častan čovek i negde, da kažem, i rodoljub i patriota. I ima još nekoliko kolega novinara koji su u toj priči. E sad, čitava priča ni meni nije jasno. Hoćemo, nećemo, nećemo, hoćemo, ovamo, onamo. Evo, gospodine Spasiću, za vas pitanje. Mogu li u celu priču ovde da upletu malo prste i strane službe i strani faktori, pa da se, da kažem, malo razjedini priča ako ide ka tom smeru da se formira, jer znamo da je vrlo važno da se iz njihovog ugla osvoji Beograd, odnosno da se uzme Beograd naprednjacima, jer to je početak, politički početak kraja kako oni to vide. I oni sad po svaku cenu moraju da uzmu Beograd ako hoće da ostanu politički živi, jer dalje nema šta se traži. Kako vidite vi ovu koaliciju koji se baziraju, dakle njima je simbol šajkača. Konstantno govore o tradiciji, o Srbiji, o tome da se ni po koju cenu ne sme koketirati sa NATO-om, da se treba zaustaviti i priča sa Evropskom unijom jer je previše ucenjivačka i tako dalje. Zar ne bi bilo logično da su ti ljudi bliži stavovima SNS-a nego... To je logično. Šta će se dešavati u narodnom periodu, mi ćemo to videti, ali suština je jedna da ovde se država brani, ovde se brani narod. Ovo što mi pričamo celu emisiju, ovo nije stvar političkog neslaganja, ovo je stvar opstanka države. Znači imate državotvornu politiku, ozbiljnu politiku, odgovornu politiku, politiku novih radnih mesta. Malo pre, moja uvažena koleginica je govorila o platama. Pa pre 12 godina prosječna plata je bila 330 evra, danas je prosječna plata na nivou cele Srbije 834 evra. 2025. godine biće 1000 evra. To se zove snaga države, ljudi. To se zove odgovorna politika. Da ne govorimo o Beogradu na vodi, pre neki dan sam ja sa svojim detom išao na Ruma Šabac. Fantastičan autoput. Uživati i voziti se. Kroz Srbiju. Da ne govorimo o Moravski koridor, Miloš Veliki, da ne govorim sve, da ne navodim sad koje putevi, koliko fabrika je otvoreno. Znači, suština je jedna. Kada govorimo o politici, politika je ozbiljna stvar. Nije politika dati neku interesantnu izjavu i nešto što se nešto dopada. I tu kada govorimo o istorijskim potezima predsjednika Vučića, za razliku od drugih, predsjednik Vučić ne ide lakšim putem nego onim putem koji je najbolje za Srbiju. A taj put je uvek teži. Vidite kakvi su izazovi na svetskoj političkoj sceni. Vidite koliko samo sastanka je predsjednik Vučić imao u posljednjih nekoliko meseci sa najvišim zvaničnicima. A šta su oni pokušavali? Oni su pokušavali da govore o neke gluposti tamo. To više, znate šta, mediji ima značenje. Novina ima značenje.
A ako pljujete svoju državu, pa pljujete svoju decu, pa pljujete svoj narod... Pa neće vas više cijeniti, neće vas više cijeniti ti ljudi. Ali pazite, to nisu mediji. Šta očekujete? Šta očekujete? To nisu mediji. Pa su onda izmišljali, kaže, kako predsjednik Vučić se ne sastaje sa svjetskim liderima, a onda mi imamo seriju sastanka sa najvećim svjetskim liderima. Znate, oni više ne znaju šta će. Oni su toliko puni mržnje. Toliko puni te... Ne znam kako to da nazovem. To više nije mržnja obično. To je mržnja prema sopstvenom narodu. Znate, to je vrlo jeziva stvar. I to je stvar o kojoj moramo da pričamo jasno. Jasno da kažemo. Ako ljudi nemaju poštovanje prema svojoj zemlji i daju nekakve zakletve, imaginarne pred svojim medijima, a ne tamo gdje treba. Ako blokiraju grad, ako skaču ljudima na automobile, ako uništavaju, videli smo, lupaju, uništavaju, lome, prete kako će juriti ljude po ulicama. Pa šta je to? Je to politika? Ne, to je klasično nasilje. To nema D od demokratije. Vjerice, nekada je to bilo malo drugačije, da smo sad da smo uspjeli da dostignemo viši nivo demokratije, da je SNS malo više radio, pa došli na neki nivo demokratije, nekih zapadnih zemalja, sad bi pendreci radili po tom mostu odavno. I pendreci možda čak... Da vidimo u nekim drugim i borna vozila su izlazila na ulicu, pa vodeni topovi, pa šmrkovi, suzavac, i to onaj suzavac koji baca po 50 metara, pa kad prsnu oči, onda malo iz pendreća, i to je demokratija. Tu sliku, Igore, viđemo stalno kada se nešto dešava slično u evropskim zemljama. I u Parizu, i u Berlinu, i u svim tim zemljama koje je... Izvinite, molim vas, zamislite baka bolesna u automobilu, masa deca, beba, i vi im ne date da prođu. Tako je. Blokirate gazelu. Pa u kojoj zemlji je to bilo dozvoljeno? Sad je moje pitanje. Zašto, ja sam prvi kritikovao državu, zašto država tu ne zauzme malo tvrđi, jači stav? 90-ih to nije moglo tako. Policija je bila malo oštrija. Ovo je nekako sad postalo, gađaš policiju 2 sata betonskim kockama, pa onda oni mogu da udare 2 pendreka i da pišu 3 izjašnjenja. Mislim, malo to karikiram, ali... Nisam daleko od istine. Videli smo i kako su razbijana, ne znam, vrata, institucije i tako dalje. Ništa ne vidim spektakularno. Priveden 2 sata pa pušten, i zašto su oni mene tad priveli? Priveli te 2 sata i pustili i još se bune. Ali ja moram sam da kažem da je to pokazivanje da vlast poštuje svoje građane. Pa mislili oni drugačije ili mislili isto kao vlast? Da kažu, izvinite, samo vlast, da kažu naša deca, kakva deca? Samo malo, to kakva deca? To su... Dakle... Samo pre toga odgovor na ovo prethodno pitanje za grupaciju oko doktora Nestorovića. Zaista, svi barovi koji su poznati u javnosti, uglavnom su poznati iz aktuelnosti sa Happy televizije, ja mislim da niko ne može dovesti u pitanje njihov patriotizam. Bar se tako izjašnjavaju. E sad, u čemu je problem? Da li oni ne razumeju politiku? Da li oni imaju problem autoriteta? Jer su oni svi kao grupa građana sa nekim imenom i prezimenom i tako dalje. To će vreme pokazati. A ovo što se tiče, još ostalo mi ima do prvog, možda se nešto i desi pozitivno. Što se tiče ovog pitanja, dakle, ovo što... kod nas pokušava vlast da predstavi kao vrhunac demokratije. To više nije demokratija. Nije demokratija to ako ćete sad vas troje da ugrožavate mene. To nije demokratija. To je znači vaša sila, a niko od ovih ljudi okolo neće da priskoči i da kaže čekaj, to ne može tako. Dakle, vlast mora da kaže popu pop, bobu bob. Ne može da se radi ono što nije u skladu sa zakonom. Mi smo, Srpska radikalna stranka, smo recimo pre nekoliko godina hteli da idemo u Hrtkovce. I tražili smo normalno, obavestili MUP. MUP nam rekao da ne možemo, da nije bezbedno. I mi smo otišli do Jarka, to je selo ispred Hrtkovaca. Tu smo zatekli kordon policije. Tu se lepo malo našalili s njima, popričali sa narodom, vratili se lepo u Beograd. Dakle, nije nam na pamet palo da se mi tu sad nešto svađamo, bijemo, pokušavamo, ne znam šta. Dakle, mora da se poštuje zakon. Zakon kaže da ne može da se održi ni jedan javni skup ako se o tome ne obavesti nadležni organ policije.
Onaj ko misli da može da se ponaša da ga baš briga za policiju države Srbije, mora, Boga mi, da odgovara. I ne možemo onda da kažemo, jeste vi rekli naša kažu, deca? Kažu, to su deca, to su sileđije, nasilnici. Kaže studenti, hapsi Vučić studente. Student je, možda je on zaista taj neko student, ali je student u studentskoj čitaonici, na fakultetu, na predavanju, u studentskom domu eventualno. Imamo onog Che Guevaru sa AliExpressa što je stalno slikan u studentskom domu. Naravno, ali on nije student, on je onog momenta kad je uzeo onu motku i razbijao vrata, on je nasilnik, a to što je student mogao je biti, možda je tamo bilo i lekara. Pa i doktor nauka da je bio, pa naravno. Možda je bilo lekara, profesora, novinara, pravnika, pa ajmo onda da kažemo pohapsio sve tako po zanimanjima. Ne. Ali šta možemo mi da vidimo? Možemo da vidimo samo nasilje u bilo kojoj kampanji, pred bilo koje izbore, tokom godine. Dobro, hrane se zdravo, jedu paradajz. Pošto nose... Još jedan veliki problem postoji u državi Srbiji u odnosu vlasti prema nevladinom sektoru. Dakle, mi smo došli dotle da nevladine organizacije su zapravo postale deo nekih državnih institucija. To je nedopustivo. Nedopustivo je da ona je, kako se zove, inicijativa mladih za ljudska prava, da su oni deo nekog nacionalnog konventa koji dolazi u Narodnu skupštinu, sede sa predsednikom države, sa predsednikom vlade, a da oni su dakle takvi srbomrsci da to prosto ne može... Neretko devojčice od 19-20 godina. Naravno, one pre nekoliko godina kad je ovaj Haški tribunal stavio mene i Petra Jojića na Interpolovu poternicu i sad one, tada sam bila narodni poslanik. I ono, u Terazijskom tunelu moja slika i Jojićeva i traži se, piše traži se. I onda ona, što je predsednik te inicijative, napisala to na Twitteru sa našim slikama. I ja joj napišem na Twitteru, koga tražiš, devojko? Ja sam svaki dan izlazim iz moje kuće u 8:30. To ti je Zemun, Gornjogradska 9G. Idem u Narodnu skupštinu. Tamo sam oko 9. Ako nema sednice Narodne skupštine, u 7 ujutru sam u Srpskoj radikalnoj stranci, to ti je magistarski 3. A šta mi je odgovorila? Dakle, sve sam, precizno sam joj sve to napisala. I koga ti tražiš? Nema potrebe da tražiš, tako je. Ona kaže, ali zašto se ne javite Haškom tribunalu? E, vidi, nisam tebe pitala. Ali znate šta, ovo kad smo malo pre rekli, kada kažu to je omladina, to su deca, to su studenti. Čekajte, to nije ni student, to je nasilnik koji je došao kamenicom, palicom ili već bilo čime da ruši. Ruši nešto što je stalo. I policija ima strpljenje, 3 sata stoji. Da. I onda profesionalno reaguje. I onda vi kažete policija je bila brutalna. A da ne govorimo o tome ovo što ste vi rekli, kakvi se protesti dešavaju negde u nekim drugim državama. Oni kažu, oni su brutalni, oni kažu, ne znam, bili su pokradeni, oni povuku to sledeći dan, oni prosto ne znaju ništa neće. Oni sad neki pravac koja. Zaklinjanje, ja bih voleo da ljudi negde malo i izgooglaju to zaklinjanje u demokratiju koje je teže. Ja volim negde da uvek govorim, nisam, ja lično nisam eurofanatik, treba biti na tom putu, koristiti sve što možete od tog puta, svaki dinar, svaki evro uzeti od njih za investiciju, naravno. Ali, kad se zaklinjate vi u demokratiju u zemlje koje pokazuju bukvalno tiraniju u svojoj kući, koji pokazuju da bez problema mogu da se zalažu za okupaciju dela vaše teritorije, da mogu da vas ucenjuju, da mogu da vas na neki način i pljačkaju, jer odnose on sa te teritorije ono što je vaše, sad oni treba vama da drže lekcije. Napravite lažne izbore na delu teritorije koji su okupirali, izađe 2% Srba, znate šta je to? Legitimno. To je legitimno. Ovo u Beogradu je pokradeno. Pa jesu li uništili Makedoniju sa kojim procentom izbora? Potpuno je suludo. Da vama neki evroparlamentarci kojima su takvi izbori legitimni, gdje 2% Srba i onda tu su naravno albanski gradonačelnici, sve je to legitimno. I oni će da dođu da drže pridike nama ovde i onda treba da formiraju komisiju. Mislim, 1914. je bila slična, samo tada je bilo predratno stanje, Austrijanci su nešto slično radili. Mogu i oni da dođu na vlast u Beograd, mogu da dođu na vlast u
u Srbiju, ali će se vratiti sasvim sigurno ono što je došlo od 2000. godine, a to je pakleni poltronizam i okretanje Zapadu bez kritičkog razmišljanja, a verujem, pošto ankete pokazuju da je više od 80% ljudi okrenuto Rusiji, da oni nemaju nikakve šanse da to sprovedu. Znači, ova vlast ne sme dozvoliti da dođe bilo kakva ta inostrana komisija da nam se meša u posao. Ako ima problema, rešavat ćemo ih sami, a ne da nam bilo ko, čuj, Viola von Kramon i ne znam ko, da dođe i ona će šta? Ona će da mi pregleda birački spisak. I oni sad, kao, oni sad hoće, već govore, ako se pobudu novi izbori, mora da se uredi birački spisak. Pa kako misliš da ga uredi? Viola von Kramon, dakle, potpisala je taj spisak. Da se razumemo. Nikad više posmatrača na izborima. Ja ne znam koliko je. Da se razumemo. Postoje problemi u biračkom spisku. Postoje problemi u izbornom procesu. Postoje problemi u korišćenju funkcionerske kampanje. Sve to postoji, ali to je uvek postojalo. Da, od uvek je toga bilo. Treba gledati da se to svede na minimum i zaista treba svi zajedno da se angažujemo, da se taj jedinstven birački spisak konačno sredi. Ali je važno također reći da taj Đilas koji je bio tada na vlasti... Moraš mi navesti. Evo samo, ako mogu da završim rečenicu, dakle, to što su oni nazvali jedinstven birački spisak su oni doneli, Milan Marković bio ministar i doneo to što smo mi i tada rekli da to nije jedinstven birački spisak, ali je tada žuta većina to izglasala i proglasila jedinstvenim biračima. Nastavit ćemo ovaj razgovor, samo nekoliko minuta pauze da poslušamo vesti. I veliki pozdrav za koleginicu Ninu u režiji koja kaže pa ti si kriv zbog vesti, ti moraš da držiš monolog. I tek ću da držim monolog posle vesti. Šalim se malo, naravno. Koleginica Zorica Paunovski, najvažnije vesti, a onda imamo još nekih 22-3 minuta do kraja emisije. Dobroveče, pratite vesti televizije Informer. Moje ime je Zorica Paunovski. Zbog nedostatka kvoruma, konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda odložena je za 1. mart. Deo opozicije Srbija protiv nasilja pokušali su opet da blokiraju rad i konstituisanje novog parlamenta. Pola sata pre sednice zauzeli su mesta na kojima bi trebalo da sede oni koji predsedavaju sednicom. Opozicije po već viđenom scenariju uneli su u Skupštinu grada Beograda transparente sa natpisima o navodnoj izbornoj krađi na kojima piše pokrali ste izbore, Beograd vas neće i slične parole. Da podsjetimo, slično se dogodilo i na konstituisanju Skupštine Republike Srbije kada su incidenti kulminirali gađanje zgrade kao i polaganjem zakletvi opozicije u holu Skupštine. Nikola Nikodijević, član privremenog organa grada Beograda i predsednik gradske organizacije Socijalističke partije Srbije, izjavio je da odbornici Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije nisu prisustvovali konstitutivnoj sednici Skupštine grada jer čekaju konačnu odluku liste Mi glas iz naroda. Mi u ovom trenutku imamo 56 odbornika, imamo još jedan broj odbornika koji bi nas podržao sigurno na tajnom glasanju, ali ono što mi, kažem, zahtevamo jeste neki novi stepen legitimiteta, a to je pre svega da se odbornička grupa Mi glas iz naroda odluči da li hoće da bude deo vladajuće većine ili neće. Za to vreme u razgovoru sa Nestorovićem saznajemo da on za sada ne želi da podrži nikoga, već da je najbolje rešenje raspisivanje novih beogradskih izbora. Čak je i prognozirao rezultate. Biće verovatno SNS najjači, ovi će biti možda malo slabiji ili malo jači, sad ne znam nija, i mi ćemo biti malo jači, ove druge stranke će biti u padu. Zbunjujuće je bilo što su predstavnici koalicije Srbija protiv nasilja uzvikivali da su pobedili i da predstavnici Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije nemaju većinu u gradskom parlamentu i da ne mogu da konstituišu skupštinu niti da formiraju vlast. Proglasili su veliku pobedu. A premijerka Srbije Ana Brnabić je povodom toga izjavila da ne vidi šta je pobeda u tome što je odložena konstitutivna sednica, niti kakva je to pobeda što su protraćili vreme čitavog grada i ljudi koji su glasali za bilo koju opciju. Što se tiče tvrdnje opozicije o izbornoj krađi, rekla je. Nismo ukrali ni jedan jedini glas. Izborne krađe nije bilo. I postoji nekoliko fundamentalnih pokazatelja da te izborne krađe nije bilo. Pod jedan, to što su oni sačekali da vide rezultate izbora, pa kada su videli da nisu pobedili ili da nemaju većinu, počeli da viču bila je krađa.
Da podsjetimo, privremeni organ ima privremeno finansiranje na 3 meseca i to nije dobro za velike investicije. Bilo bi bolje da se formira gradska vlast što pre i da se projekti u Beogradu mesecima ne odlažu, jer su planirani veliki radovi do 2027. godine. Ali ukoliko do toga ne dođe, i Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije kažu da zajedno sa političkim partnerima idu na nove izbore i veruju da bi ponovo dobili podršku Beograđana sa dosadašnjim rezultatima i sa jasnom vizijom razvoja Beograda. O nasilnoj blokadi Skupštine grada Beograda u režiji Đilasove opozicije govorio je predsjednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić u specijalnom programu Informer televizije. Prema njegovim rečima, narod u Srbiji se već navikao na nasilničko ponašanje Đilasovske opozicije i kako je istakao, svako ima pravo da prezentuje sebe na način na koji smatra da treba. Oni su proglasili pobedu i na izborima u toku izbornog dana, ako sećate, negde oko 4-5, kad je bila ona velika izlaznost, su proglasili pobedu, pa su proglasili 8, pa ja sam u 9:30, kada sam najavio izborni rezultat, mislim da je Aleksić izašao i rekao kako to nije tačno i kako su stvari rezultati drugačiji. I rekao su, ok, sačekat ćemo sutradan pa ćemo da vidimo. Na njihovu žalost, na našu sreću, rezultati su bili upravo onakvi kakvi smo mi to veče najavili. Tako da i ta jednostavno sada po 100. put da konstatujemo kako oni, da ne upotrebim neki teži izraz, koriste istinu, otest obliku istinu kako njima odgovara, onda kad se ispostavi da je to daleko od istine, se prave ludi, idu dalje. Jednostavno to je nešto na što mislim da su i građani i narod manje više posljednjih godina navikao i ako ste primijetili, danas kada smo držali, kada sam ja držao ispred Starog dvora, gde su bili dobar deo naših odbornika, nisu bili svi jer smo mi potpisali taj evidencioni list i posle toga nismo otišli u Skupštinu. Vidjeli ste da je bio Ćuta, pokušao da isprovocira, ali da smo mi to smirili i da smo se ponašali pre svega dostojanstveno, kulturno, pristojno, onako kako dolikuje. A gostujući u našem specijalnom programu, advokat i najstariji odbornik Skupštine grada Beograda Toma Fila bio je na licu mesta današnjih dešavanja u Skupštini grada i ovako je opisao nasilni čin koji je izvela opozicija. I onda sam vidio da ulaze ovi iz opozicije. Nisu hteli da se registruju. Mi smo se registrovali SNS i SPS. Registrovali da se ubaca na odborničke kartice? Ne, nego da se potpiše. Aha, dobro. Mora da se potpišeš kad uđeš unutra i mi smo 57, onda je došao Nestorović sa još 3, sa 60 i ukupno bilo. Međutim, ja sam teo da otvorim Skupštinu sa svog mesta. Ovi su mi iz opozicije onemogućili. Oni su stali kada ste vi trebali da počete otvoriti sednicu. Tako da, oni su stali i gore. Oni su, vidimo to na snimcima, stali na ova deo sale gde vi treba da budete, je li tako? Tako, i iza gde sedište i tu su stali. Dobro, ako su želeli da me onemoguće, ja sam pitao, jer smem da prođem? Ne. Rekao je, smem da sednem? Ne. A ko vam je rekao to ne? Svi oni su. Krenuli su napred. Onda smo seli u prvi red, okrenuli stolice ka njima i ja sam pročitao ono što sam pročitao. 136. dan rata Izraela i Hamasa, član Izraelskog ratnog kabineta Benny Gantz upozorio je da će, ukoliko Hamas ne oslobodi sve taoce u Gazi do 10. marta, biti pokrenuta ofanziva u Rafi. Svetska zdravstvena organizacija saopštila je da joj nije dozvoljeno da uđe u bolnicu u Kan Junisu, severno od Rafe, kako bi procenila situaciju posle prestanka rada. A selektor muške reprezentacije košarkaške reprezentacije Srbije Svetislav Pešić saopštio je spisak od 15 igrača za predstojeće mečeve protiv Finske i Gruzije u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, koje će biti održano 2025. godine, objavio je danas Košarkaški savez Srbije. Na spisku se nalaze Aleksa Avramović, Aleksa Radanov, Aleksa Uskoković, Balša Koprivica, Vanja Marinković, Dejan Davidovac, Dušan Besleć, Dušan Ristić, Luka Mitrović, Marko Gudurić, Nikola Đurišić, Ognjen Dobrić, Ognjen Njaramaz, Uroš Trifunović i Filip Petrušev.
U Srbiji sutra umereno i potpuno oblačno vreme, mestimično sa slabom kišom, duvaće slab i umeren vetar, jutarnja temperatura od minus 2 do 14 stepeni. U Beogradu će biti umereno do potpuno oblačno sa slabom kišom, maksimalna temperatura oko 12 stepeni. Od četvrtka očekuje se osetno toplije vreme, a za vikend ponovo pad temperature sa novim padavinama. Informer televizije i danas je u vreme specijalnog programa o nasilju Đilasovske opozicije u Skupštini grada Beograda ostvarila ogromnu gledanost i zabeležila šer od čak 9,3%. Od nas su gledani samo Pink i RTS. Hvala Srbijo na poverenju. Pratili ste najvažnije vesti, ostanite uz Informer u nastavku Info veče. Hvala Zoko za najvažnije vesti, a ono što sam hteo da kažem, pa su me kolege iz režije prekinule jer smo malo probili termin za vesti, jeste da razne Viole i ti lobisti, ajde pre svega govorimo o Violi von Kramon, koja je tako srdačno čestitala 16 godina nezavisnosti. Zamislite kada vas ona podržava i kada vi sedite pored nje i to vam je međunarodna podrška za razno razne rezolucije, govorance i tako dalje. I čestitate usput, ne kažete da je bilo jedno 5000 do sada ozbiljnih napada na Srbe, da ste za 6 meseci samo 99. proterali 250.000 Srba, ne kažete ništa od toga, da ste oslobodili onoga koji je slučajno malo puškarao pa ubucao dete dok nosi badnjak i tako dalje i tako dalje. Ti i takvi ljudi, treba njima stalno da se govori u medijima, da bi ljudi znali kada kažu doneta rezolucija, pa ne znam, Viola von Kramon pozdravila ovo ili pozdravila ono i slični, ima tu razno raznih Šidera, on i njegova supruga su nešto tu isto malo zaobilazili zakon, tako bar kažu neki. Što se zna, ko je podržao? Sve se zna i kada ti ljudi podržavaju, o tome treba da se govori, treba stalno da se ponavlja. Da nisu to nekakvi ljudi od integriteta, nije vas podržao nekakav šef diplomatije iz Evrope koji ima briljantnu karijeru, pa onda kaže da ovamo se desila neka nepravilnost. A šta će ti strani neprijatelji kad imaš domaće neprijatelje koji su tako evidentni gore i koji dolazi iz ove zemlje i odrasli su na ovoj zemlji odavde, sve crpe, tu im je porodica, to je sve, a oni su najgori naši neprijatelji, posebno ka tim ljudima koji bi trebalo da, kako da kažem, čini mi se da sa svim ovim što vidimo ovde, sagledavamo ovih posljednjih nekoliko godina, mi ne možemo da kažemo da će opozicija ovakva ili onakva opstati, jer kada vi nemate ni planove, ni projekte, ne znate gde ćete dalje, ne znate šta radite u ovoj zemlji, a samo pričate protiv svoje zemlje i tražite pomoć nekih Evropljana, moram tako, Amerike, već koga, onda šta da vi očekujete ovde kada vi niste čuli ni jedan plan i projekat? Mi dok je trajala ova pauza oko vesti, moram da priznam, pričali smo o tome šta se treba uraditi još u Beogradu, koliko je tu mnogo stvari, pa evo nas troje ovde sedimo i već znamo nešto, a oni kao opozicija ne znaju ništa. Oni nemaju planove, ideje, projekte, oni će sve sačekati da vide, pa ajde kad smisle par dana, ne mogu da se ujedine ni oko jedne teme, pa bilo to pitanje Kosova, bilo čega, pa i Srbije ka putu Evropske unije, da li će Srbije ići ka Rusiji, ka Evropske unije, oni to ništa ne znaju. Decenijama već unazad ne znamo jasne stavove. Ono što vidimo jeste njihovo rasulo, njihova želja i volja da se dočepaju u vlasti, da dođu u te fotelje. Ovo rušenje Skupštine Starog dvora, onaj pokušaj, onog protesta i rušenja, jeste bilo kao da je trka za to da se osvoji, ali bukvalno fizički osvoji neka fotelja. A zamislite samo... Pa to je ličilo na petooktobarski napad na Skupštinu 2000. Da, mini petije. Zamislite kada se oni takmiče ko će više da mrzi svoju zemlju. Kad sam rekao na početku emisije, mrzite vi svoju zemlju, vi ste protiv vaša dece, zato što mi sve ovo što ovde radimo, svako od nas, na neki svoj način, radimo zbog naše dece, da oni žive bolje, sigurnije, prosperitetnije. A ako vi idete kod stranaca da pljujete i napadate svoju državu, pa vi ste protiv budućnosti svoje dece. I to je bukvalno tako. A ovo što ste vi rekli malo pre, kad ste rekli zatvaranje fabrika, oni su sproveli ekonomski genocid. Nije to samo zatvaranje fabrika, to je planski sproveden jedan ekonomski genocid nad ovom zemljom. Da ne govorimo šta su radili sa vojskom. Pa jeste, ali kad je bila svetska ekonomska kriza, ako se sjećate, 2008. 2008, da.
Vi niste imali pomoć države, svi su propali, ostali bez posla. Tako, tako. Raspad sistemu u jednom trenutku... Od 2000-te pola miliona ljudi je ostalo bez posla. Fabrike pozatvarane. Vojsku uništili. Ta burazerska privatizacija, lopovska, koja zapravo nije... Zna se kako je to rađeno. Sve te fabrike su kupovali njihovi tajkuni zbog lokacija. Svi su zaključivali ugovore, javnost malo o tome zna. Istina. Svi su zaključivali ugovore da 2 godine neće menjati delatnost i te 2 godine su držali te radnike i plaćali s vremena na vreme neki dinar. Mnogi su plaćeni doprinosi. Naravno. I kad su istekle 2 godine, kaže, izvinite, moj ugovor drživa samo 2 godine, ja sad... Ali zamislite sada ovo što... Zmaja pravim tržni centar. Ovo što vi pričate, zamislite o čemu i koleginica pričala. Predsjednik Vučić i Srpska napredna stranka, krvavim radom se boriš da uradiš nešto. Pritisi sa svih strana, ratovi, sukobi, podele... A ti otvaraš nova radna mesta. Otvaraš nova radna mesta, puteve. I ne samo u Beogradu, moram i okolini Beograda. I onda vi na sve to... Ja imam malo dete, idu vrtić, ne plaća ništa, sve ti je država omogućila, razne pogodnosti i ti na sve to, ti ideš protiv svoje države i ti si označeni državni neprijatelj zato što ti ne ideš u korist svoje države, ne ideš da napraviš štetu. Nemaju oni, oni nemaju taj osjećaj, oni su slučajno Srbi, slučajno. A oni nemaju veze sa istinskim srpstvom. I ne mislim ja sada treba, ne znam, kakvo javno srbovanje i tako dalje. Da, s moralnom vertikalom koju čini narod. Naravno, ali ne treba se ni stideti reći da sam Srpkinja, da poštujem ono što je srpsko, volim i tako dalje, ono što je moja tradicija, istorija. Oni taj osjećaj nemaju. Vidite kakvu su grešku napravili, pa ih je neko upozorio. 3 dana su samo kevčali o tome, došli fantomski birači, došli iz Republike Srpske, ko su oni. Kad su shvatili koliko su grešku napravili što toliko napadaju Srbe iz Republike Srpske, to je prestalo. E, onda su smislili one adrese čuvene. E, da. To je vrlo interesantno. Podsjetili ste me malo preko smo pričali o vodovodu. To je jako interesantno gde je... Išli smo mi na te adrese. Tako je. Imala sam priliku baš tada i da gostujem kod vas da pogledam taj prilog koji ste napravili, gde su oni razgovarali. To su radnici koji su radili u vodovodu. Oni nisu se okrenuli, nisu potpuno lažnu sliku stvorili. Naravno. Medijima danima plasirali lažnu sliku, da su tu fantomski glasači. Evo, Igor slučajno živi u Zemunu i znaš onaj deo ispod ovog mosta prema Pančevu, Pupinovo. Celo ono dole naselje su sve ljudi na istoj adresi. To su nekada bile fabrike Navipove. Oni su to dali svojim radnicima kao privremeno stambeno rešenje. Kao što su i Plavi horizonti. Tako je. U međuvremenu nisu im rešili stambeno pitanje i sad su tu ne samo oni ljudi koji su to dobili, nego čak i njihovi unuci sa svojim porodicama. I normalno je da na istoj adresi ima ne znam koliko ljudi. Mnogo se toga recimo vodi na PIK Zemun, upravo to je ta priča. Onda možete da kažete da je 4000 ljudi na jednoj adresi. Vidite, to je Đila, sigurno sam da ima priliku i da zaviruje i šta radite i kakve priloge pravite ovde. Sigurno sam, ali nije otišao i ti građani tamo koji se nalaze na tim adresama su ga pozvali, dođi ovde, sedi, da popi kafu, da vidiš gde smo i šta radimo, gde živimo. Međutim, koliko vidim, nije pravio ovaj priču oko toga, nije se pojavio. Pored toga, zašto vam smeta srpska zastava? Zašto kad obeleža ova zemlja dan državnosti, nikada u istoriji ove zemlje nije obeležen takav dan državnosti? Zašto vam smeta srpska zastava? Zašto vam smeta Knez Mihajlova? Zašto vam smeta vatromet spektakularan? Koji je u Evropi jedan od najboljih. Nekako mi seoski kaže, našli su neku ženu na N1 kao intervjuicu i baš u Knez Mihajlovoj onako lepo one zastave i kaže, jel se vama ovo dopada? Ma ne, a zašto? Nekako mi seoski. Strašno. Evo, što kažemo, sidimo se u ime te gospođe. Za upravo, strašno. To se zove umalo građanština. Da. Ali da, ima toga. Hteo bih da postavim pitanje svima vama. Sad sam ja malo, slučajno sam malo u Zemunu, slučajno sam ponekad malo radikalniji.
Srećemo se možda često u nabavci, da ne imenujemo, jeli, koja je radnja. Da. Šalu na stranu, da li je to tolerancija države, da li je demokratija, da li je slabost države, da li je prevelika briga prema nekoj grupaci ljudi koji to nisu zaslužili, činjenica da imamo, ne znam, neko kaže 23, neko kaže čak 37 hiljada nevladinih organizacija, da imamo razne inicijative za prava ovoga i prava onoga koje nikada ne brinu o pravu, recimo onih Srba nesretnih koji žive u getu na Kosovu i Metohiji, da imamo ljude koji i tekako i blokiraju ulice i prave ozbiljna krivična dela koja u nekom drugom vremenu bili bi optuženi za antidržavno delovanje, za svašta nešto. Ja ne vidim nikakvu neku energičnu reakciju države. Mislim, kada uzmete i barijak i, ne znam, razbijate vrata bilo koje institucije, pa se onda prave... Boško kaže... Obradović je barijakom u skupštinskoj sali razvaljivo vrata. I mnogo je nekih sećate situacija. Je li to tolerancija države prema određenom delu svojih građana? Da se razumemo, ja kao novinar ograđujem se to nije stav kuće. Moj stav je da država mora mnogo energičnije i da hapsi. Pa izvinite, mislim, zašto postoji, kaže, ministarstva sile? Šta je MUP? Ministarstvo sile. To nije ministarstvo kulture, nego sile. Sila se upotrebljava kada krene neka sila. Jeste li sila na silu, mislim, dosta nam je više sile. Ja mislim da je to negde pravi odgovor države. Ne treba sila na silu i dosta je više tog nasilja. Svedoci smo nervoze svega u svačemu i svako može biti ovako i onako, ne znam. Ja kažem, negde i posle korone sve nam je to donelo da se malo drugačije ponašamo i prema životu, ali hoću da kažem da mislim da je to pravi odgovor države, da država baš ovako mora da se ponaši, da kaže da ima pravo svako na svoje mišljenje, ok, nemaju pravo baš da ovako ulaze, oni su to izašli u tom trenutku, svi koji su došli da razbijaju Stari dvor su se razbežali u tom trenutku, više li opozicionih lidera nigde nije bilo, oni su prvi nestali iz tog okruženja. Da, vi smete da organizujete proteste, ali dok ne ugrožavate druge. Tako je, ali mislim da će to doći vremenom, ali stvarno, mislim da u stvari, zašto? Ako negde posmatramo vlast, mislim da je pustila da vide građani Srbije sa kim imaju posla. I mislim da to jeste dobra stvar i da oni to pokazuju, i građani Srbije i građani Beograda pokazuju na izborima šta zapravo misle o ovoj opoziciji, a ne misle dobro, jer, kako bih rekla, posle svih tih tolikih najava za Beograd, tolikih najava za Srbiju, pa oni su u stvari izgubili ove izbore. A ko je došao danas? To što ste vi rekli. Ko je došao danas? Ko je došao danas da... Nema, pa ne. Zato što ljudi su shvatili da radikalnu nasilničku... Misliš, ko je došao danas od naroda? Pa to, ko je došao? Niko, nije bilo niko. Da što su ljudi shvatili da radikalnu nasilničku opciju treba odbaciti, da niko neće nasilje. Rekao sam na početku emisije, u ono što se dešava u Skupštini, ono što se dešavalo ispred Skupštine grada. Šta se dešavalo? Pa dešavalo se to da ste vidjeli golo nasilje. A mi našu decu hoćemo da spasimo od nasilnika i siledžija. Sve vreme našeg postojanja, svi se borimo da živimo u bezbednom okruženju. Jeste. Da živimo u bezbednom okruženju. I na sve to ovo, kada i vi postavite pitanje, na sve to vidite potpuno jasno šta oni rade. Kad kažete protesti, pa postoji, da kažem, pravni put kako organizujete proteste. Prvo, zna se gde se organizuju protesti. Pa prijavite MUP-u, pa dobijete dozvolu, pa dobijete saglasnost, pa tek organizujete proteste. To traja, možda i nema saglasnosti. I vi to ne dobijete i vi izađete na ulicu. Dakle, ne slažem se... Jasno pokazujete kršenje zakona. Da, pa ja znam, ali za kršenje zakona se odgovara. Ne može da prođe bez odgovornosti, znate, svuda u svetu se odgovara za kršenje zakona. Ne možete vi, Ivana kaže, vide građani. Istina je da vide, ali koliko građana je vas, bilo koga od nas pitalo, čekaj, je li taj Đilas stvarno lopov koji je ukrao 619 miliona? Pa što nije u zatvoru? Pa šta rade ovi na ulici? Tu treba i tužilaštvo i tu treba i drugi ljudi, tekako da se pozabavi. To jeste pitanje za instituciju. Ali mora MUP. MUP mora da reaguje. Ne sme se desiti da se desi neka tragedija pa da se onda reaguje. Znate, 2000. godine, toliko malo se o tome govori. Kad su krenuli iz Čačka, Velja Ilić kad je krenuo sa onim njegovim traktorima i kamionima, Džom, da, hitna kola iz Čačka su vozila pacijenta u Beograd.
Oni su videli da je pacijent žena Rajka Baralića koji je bio poslanik socijalista u to vreme. Mlada žena, on mlad čovek. I znate li šta se desilo? Nisu propustili hitnu pomoć. Kako je žena završila? Umrla. Je li nekad neko o tome govorio? Je li treba tako nešto da nam se desi kad oni, kad ovi sad nasilnici tako stanu, oni ne daju da prođe ovaj, ne daju da prođe onaj. Izlomili su čovjek u auto, se sećate? Pa naravno, naravno, ali zato ja mislim, zato se ne slažem da treba vlast da bude... Vidim da se našalim, nije vam prijala informacija, ovo radikalno opciju treba ukinuti. Ne, dakle... Radikalno nasilničko. Ne. Ja smatram, Verice, da je bitna jedna stvar. Šalimo se malo, naravno. To je jedna mudra politika. Dakle, ne treba da se građanin, i taj policajac je građanin Beograda, građanin Srbije. Tako je. Ne treba brat na brata, ne treba da se dovede to da dođe do nekog građanskog rata, treba da se razume svakom... Ali oni će dovesti do građanskog rata. Upravo to kažu. Oni? Oni moraju da postanu svesni, jer ako oni to ne postanu svesni, ja ne znam, onda svaki njihov protest je brutalniji. Oni nisu toga svesni, njih uče da ne budu toga svesni, njih plaćaju da ne budu toga svesni. Dakle, svi znamo kad su insistirali na izborima da je zapravo plan bio novi Majdan u Beogradu. Da, makalo si tim zastavama. Čekajte, treba li to dozvoliti? Ne. Ne treba to. Da li treba država da reaguje? Treba. Da li, ne kažem da treba sad da ih, ne znam, mlate, prebijaju i tako dalje, ali izvini, lisice na ruke i sklanjam te sa Brankovog mosta, jer tuda prolaze automobili, prolaze ljudi i tu se ne može, a da protestuje kogod hoće, do mile volje, koliko god hoće, dakle, niko nikom ne treba da niko nikog da spreči, da na protestu kaže šta god hoće, da bude i uvredljivo, i ovako, i onako. Sve je to, sve to treba da bude dozvoljeno i to je demokratija. A ovo što oni rade, ovo nije demokratija i tome treba stati na put. Ko? Država. Dakle, predsednik naše države hoće na ovaj način da se dodvorava tim zapadnjacima da bi on mogao tamo da kaže, evo vidite šta oni rade, ja moram ovako, ja moram. Razumem ja njega kao predsednika države. Razumem ja da on kao predsednik države tamo u belom svetu ne može baš da kaže sve ono što mi za ovim stolom kažemo. Ali postoje, dakle, dobro opremljeno ministarstvo i vojska i policija. Molim, izađite, kordone, dokle se može, dokle se ne može. Mislim da nije to dodvoravanje bilo gde u svetu ili ovde. Mislim da je to jedna mudra politika koju smo imali priliku da vidimo. Odgovornost za svakog građanina. Bio on na strani policije, bilo čega, ispred i s druge strane tih ljudi, ipak on to posmatra potpuno drugačije. I to je ono što smo imali priliku da vidimo u deceniju i nešto ovde. U odnosu na sve one državnike, na oni sve ljude koji su bili predsjednici ili gradonačelnici, nismo videli jednu odgovornu politiku ni prema jednom građaninu, ni na jedan mogući način, ni u mirno doba, ni u bilo kako drugo doba. Zbog toga mislim da sa ovakvom opozicijom Srpska napredna stranka ide kako će vladati i ima tek decenije i decenije ispred nas. Što je dobro za našu budućnost. A gledajte koliko su glasova oni dobili na republičkom nivou, koliko ljudi misli da su oni u pravu. Upravo zato što im se... Sve ovo sada, ja moram da kažem sigurno, više je muka, opomenuli su danas nekoliko puta. Danas, evo, Obradović je pričao, njihov kandidat za gradonačelnika je pričao o tome, pa ne znamo da će ljudi opet na protest, oni više nemaju te ljudi. I ono što su možda malo imali... Nemaju, to je činjenica. Oni ih gube svakim danom sve više i više. Ali je pitanje, kad dođe do izbora, treba biti oprezan, treba voditi ozbiljnu politiku, to nije sporno, ali treba da se zna ko si, ko vodu nosi. A te nevladine organizacije, dakle, hitno se mora doneti zakon, ostalom, evo, neću da kažem, Rusija ima taj zakon, ima ga Amerika. Mora da se zna koje su to nevladine organizacije koje se finansiraju iz inostranstva. Agenti stranog uticaja, to se vrlo jednostavno nazivaju. I da budu tako evidentirani, imamo lepo, normalno. Imamo plejadu nekakvih lažnih analitičara, ljudi koji nisu završili nikakve fakultete, ljudi koji su dojuče bili frizerke i ovo, uz dužno poštovanje svake profesije, koje onda dolaze tako
spavaju po nekim televizijama i prodaju nam priču kako je tamo sve demokratija, kako je ovdje autokratija, kako smo mi zaostali, nikakvi, kako se ugledamo na Rusiju koja je rupa Evrope i sveta i tako dalje. Rusija ima nezaposlenost 2,9%. Najmanju u posljednjih 20 godina. Čisto da negde nabacimo tu priču, da ljudi shvate da ta propaganda ne može da prođe. Dakle, imate jednu Rusiju koja je civilizacija za sebe. Imate Srbiju koja treba da preseče sve veze sa Rusijom da bi zadovoljila drugu stranu. A evo Nemačka kako prolazi jer nema ruske energente. Naravno da je u ozbiljnoj recesiji, naravno da jedna Nemačka koja je velika ekonomija polako propada, a kamo li Srbija da puca sebi... Apsolutno, da puca sebi u noge da bi zadovoljila neke centre moći. Zato je važno da nastavimo, kao što je koleginica rekla, sa odgovornom i mudrom politikom, a to je pre svega srpska politika. A srpska politika nije ni politika ni istoka ni zapada, nego naša politika, da gledamo naše interese, na evropskom smo putu, a čuvamo naša tradicionalna prijateljstva i to je suština te srpske politike, da znate šta je vaš državni i nacionalni interes. A mi smo vidjeli kroz delovanje opozicije, vrlo jasno smo vidjeli da oni nemaju ne plan, oni nemaju ni program. Znate šta znači plan i program? Pa ako govorimo o ekonomiji, ako govorimo na primjer o investicijama, da vi kažete mi smatramo to ovako. Ne, to kod njih ne postoji. Da, ali cijela priča... Izvolite samo još kratko pa da... Cijela priča se usmjerila samo prema mržnji predsjednika Vučića i njegove porodice. Cijela priča je bila, cijela kampanja. Ljudi, cijela kampanja samo se oko toga vrtela. Napadate nečiju porodicu, napadate nešto što je najsvetije. Po tome ne treba da pričamo. Zamislite, napadate nečiju decu. Ajmo, pošto nam je ostalo jako malo vremena, Vjerice, pa htela sam, moram da reagujem na ovu mantru koja se sve češće čuje. Mi smo za srpsku politiku, mi nismo ni za istok, ni za zapad. Mi nismo tolika sila da možemo da budemo tako ko list na grani. Mi moramo da znamo na kojoj smo strani, moramo da znamo ko su nam prijatelji, moramo da znamo šta je interes Srbije. Dakle, volim Srbiju, zato mislim da Srbija treba da ima što je moguće bliže odnose sa Rusijom, sa ostalim državama koji su nam prijatelji, koji nam nikada nisu tražili, niti će tražiti ni jedan milimetar kvadratni naše zemlje. Kako nama može biti prijatelj bilo ko sa tog zapada ko nam traži 13% naše države? Treba da budemo potpuno otvoreni i jasni. Moramo da, kažem, da igramo na liniji žileta. Znamo da, naravno, nemamo ništa protiv da se sarađuje sa svakom državom pojedinačno i tako dalje, ali ajde da se oslobodimo Fiole von Kramon i da kažemo ovo su naši prijatelji. Oni su do sad pokazali da hoće da nam pomognu i u buduće mi moramo. Mora Srbija smoći snage da se odrekne evropskog puta, to je potpuno besmislen put, bez krajnjeg cilja i moramo da se... Mi imali mi mnogo toga, ali smo na kraju emisije... Sam kraj, da, ovo se otvara kao jedna tema koja je za... Za saradnju sa Rusijom. Nastavak sledi, tako. Za nekoliko emisija, evo da završavamo polako. Jeste, pa evo ja ću samo reći na kraju da zaista verujem u politiku i predsjednika Aleksandra Vučića i verujem u politiku ove vlade koji itekako dobro promišlja poteze koje vuče, pa bilo to ka svetu, bilo za naš Beograd, za našu Srbiju i da, zahvaljujući svemu tome, mi, kao što smo imali priliku, samo moram da se nadovežem ove praznike koji su prošli, kako bi rekao predsjednik Vučić, kako je rekao u jednom intervju, rekao je egzodus Srbe bilo u tom trenutku. Čini mi se da je više oni koji su otišli da uživaju. To govori o našem standardu, o našoj budućnosti, o tome da mi do juče nismo mogli nigde da putujemo, da smo bili zatvoreni, a mi sada smo i tekako dobri gosti svim zemljama u regionu. Mi smo dobri prijatelji svim tim zemljama. Mi smo mnogo pomogli i naša država i mi smo svi bili ponosni na to kada smo mogli i respiratore i sve što je bilo oko COVID-a, vakcina, maske. I davali drugima. Nemamo ništa protiv toga. Jedini, iako su ove druge bile u Evropskoj uniji zemlje, ali nisu imali da dođe do njih pomoć. E pa o tome govorim. To je s jedne strane. Kažem, to je već ono i jeste, treba napraviti jednu emisiju. O tome govorim, da. Tu je dosta, treba uraditi, ali kažem, verujem u našu zemlju pre svega i mislim da, i želim da moje deca odrastu u ovoj zemlji i to je jedino što želim da vidim kako ćemo izgledati 2027. Kratko ste hteli, samo moramo da... Pa, rekli smo dovoljno, eto,
možemo da kažemo za kraj da ništa nije draže od Srbije i za Srbiju se treba boriti, raditi, svako od nas pojedinačno na svoj način da da maksimum. Ima jedna Srbija rečenica. Srbija je večna dok su joj deca verna. Ima jedna rečenica iz fantastičnog filma Sinovci koja kaže a striko imali šta lepše nego umreti za Srbiju, a on odgovara, mislim da je tu između ostalih i Nikola Kočević, Vuk Kostić i tako dalje, a Petar Kralj je tu striko koja odgovara ima živeti za nju. I to je u stvari rečenica, to je jedan ratni, antiratni film koji mnogo toga govori, iako sam i sam, evo za kraj ću reći, sklon često radikalnim stavovima, iako me pogađa ta belosvetska nepravda i te belosvetske, pa reći ću i tako, fukare koje dođu da nam sole pamet, koje nam otimaju, koje pljačkaju, koje nas ucenjuju, ipak je mnogo lako sedeti ovde, ipak je mnogo lako pričati ovo što ja pričam, jer nemate odgovornost ni jednog ministra, kamoli jednog predsednika. Tako da, iako bih ja vrlo rado često proterao razne diplomate, naneo bih štetu samoj zemlji. Zato ja nisam predsednik i dobro je što nisam. I zato ta mesta podrazumevaju da se često rukujete, da se usmehujete, da mislite nešto drugo, da igrate kvarno sa kvarnim ljudima da ne biste naneli štetu samoj zemlji. I da kažete Kurtiju, ja sam i tvoj predsednik. Pa, bome, jeste. Jeste. Upravo tako. Jeste. Hvala mojim gostima na ovom razgovoru. Hvala zaista budnoj režiji koja je u momentu kada pređemo na priču o Republičkoj skupštini u sekundi pronađu pokrivanje. Moram da pohvalim jer zaista rade kao sat, jer ne činim ja ovu emisiju. Ja sam ovde malo da budem jedan deo koji je vidljiv, a onaj drugi deo je iza kamere, drugi deo je u režiji. Hvala im na tome. Mi se ponovo družimo u sredu. Podsjetit ću vas, što se mene tiče, ponedeljak, sreda i petak od 21 sat do 22.30. Ostanite uz Informer televiziju. Ja vam želim prijetan ostatak večeri, laku noć i doviđenja.